Poštovani gledalci, evo nas opet u studiju. Najavljivala sam da će mi gošća biti direktorka Narodnog univerziteta Gordana Dimitrijević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama. Imamo lepu temu, priča o najavi etno sajma, letnjeg ateljeja, imamo tu i sajam knjiga, sve to u sklopu manifestacije Dani Vranja. Ali direktorka, recite nam vi nešto više o tome. Što se tiče Dana Vranja, mi kao javna ustanova tradicionalno učestvujemo baš ovim manifestacijama. Dakle, letnji atelje je sedmi po redu, a već tradicija etno sajma je mnogo veća, tako da sa njim možemo posebno da se ponosimo. Salon knjiga je takođe deo ovaj etno sajma, odnosno tog izlagačkog dela u parku, tako da ima dosta posla sada oko organizacije toga. I priprema, da. Tako je. Mi smo nedavno pozvali sve naše sugrađane i one koji uopšte mogu da prate naše medije, da se prijave za učešće, dakle, počev od likovnih umetnika, grafičara, slikara, koji žele da budu deo letnjeg ateljeja i naravno poziv smo uputili svim našim izlagačima koji se bave tradicionalnom izradom nekih predmeta, originalnih ručnih radova, da se prijave jer mi obezbeđujemo i štandove i sve što je potrebno za etnosajam, tako da je njihovo samo da dođu, da postave te svoje rukotvorine i, kažem, originalne radove i da se naravno uključe u gradsku manifestaciju Dani Vranja. Zainteresovani se mogu prijaviti do 19. je li tako? 19. avgusta, to je za dva dana i prijavu mogu da izvrši putem telefona ili lično, da čisto eto napomenemo tako da je. Znaju. Da, što se tiče prijave za letnji atelje, nama je 19. jako bitan kao krajnji datum zbog toga što letnji atelje kreće nešto ranije. Dakle, 22. u ponedeljak u 12 sati otvorit ćemo letnji atelje s obzirom na samu manifestaciju koja je nešto drugačije karaktera od ovih izlagačkih. Mi smo predvideli da ona traje duže, dakle, ranije će početi i završit će se kasnije, trajaće do 5. septembra. Međutim, ono što će nju učiniti delom manifestacije Dani Vranja jeste da ćemo u periodu od 27. do 31. biti u parku, dakle, svi naši umetnici, učesnici letnjeg ateljeja u periodu dok traju Dani Vranja, postavit će svoje štafelaje i već urađene radove i ono što rade u gradskom parku, tako da ponovit ćemo ono što smo prošle godine već radili. A što se tiče izlagača koji bi trebalo da se prijave za etno sajam, svakako bi bilo dobro da to urade što pre, ali eto, na kraju, ukoliko su još uvek neodlučni, mogu to učiniti i nakon navedenog datuma, dakle tamo bar negde do 24. 5. kako bismo mogli da isplaniramo broj postavljenih tendi, postavljenih stolova i sve ono što mi naravno obezbeđujemo. Ko se sve može prijaviti? Kakvi sve radovi, ručni, šta sve obuhvata etno sajam? Ranijih godina dok smo tu postavku imali na šetalištu, zaista smo imali vrlo raznolik program. Imali smo mnogo učesnika iz cele Srbije. Počev od konditorskih onih proizvoda, liciderskih srca, lizalice i onih čuvenih domaćih pravljenih bombona, preko recimo ručnih radova, dekupaž tehnikom ili ručnih radova, mislim na ono što se plete, hekla, slikarski neki radovi unikatni, tu smo imali i grnčariju obaveznu, zatim lekovito bilje, proizvode od meda, tinkture, zaista raznoliko. Ono što je jedini uslov kada je u pitanju etno sajam jeste da se radi o proizvodima koji su u domaćoj izradi, dakle, nisu proizvodi koji se mogu preprodavati kao što su one tezge sa nekim dečijim igračkama, dakle, garderoba tog tipa kao što imamo priliku da vidimo po robnim pijacama, ne, ali sve ono što domaća radinost podrazumeva
Vjerovatno to se svakako, da, pričamo o ručnim radovima, bilo da su u pitanju pleteni šalovi, džemperi, preko onih dekorativnih detalja, pointlessa, heklanih radova, naravno, sve ono što naše vredne ruke naših domaćina i domaćica rade. Posetioci će moći da vide, da kupe, da ponesu sa sobom, a sa letnjim ateljeom, da li će posetioci moći samo da pogledaju izložbe, mislim te slike, ili će moći da ono koje im se sviđa možda uzmu za sebe? Pa, znate kako, naši umetnici zaista umeju da iskoriste taj period dok traje letnji atelje na dva načina. Prvo je da predstave svoj rad, jer imamo mnogo divnih slikara, grafičara, umetnika, vajara u ovom gradu, a oni nemaju priliku da imaju svoje atelje, dakle oni tada koriste priliku i da izlože nešto što već imaju urađeno, dakle to je naravno prodajnog karaktera, a sa druge strane koristeći prostor galerije Narodnog univerziteta, odnosno u vreme Dana Vranja, deo parka, oni mogu da slikaju, da rade, dakle imaju jedan veliki otvoreni atelje koji će koristiti 15-ak dana i svakako će im to značajno pomoći da urade nešto novo. Nakon završenog letnjeg ateljeja mi obavezno do kraja godine organizujemo jednu izložbu slika nastalih tokom letnjeg ateljeja, tako da eto, to je još jedna prilika da ljudi onda vide konačno završene radovi, da naravno ukoliko su zainteresovani to i kupe od umetnika. Letnji atelje ima specifičnost upravo po tome što je više umetnika na jednom mestu i samim tim su oni u prilici da razmenjuju i iskustva i ideje najzad. Dakle, to je jedna mala naša interna kolonija, mogu slobodno tako da je nazovem, zato što u okviru svih tih radova se zaista pronađe mnogo toga što postane i novina i nešto drugačije. Priključuju se čak i amateri, dakle, to nije uslov da umetnici moraju da budu akademski slikari, priključuju se naši studenti koji studiraju Fakultet umetnosti u Beogradu, nekadašnji polaznici likovne radionice ili oni koji povremeno kada dođu tokom letnjeg raspusta budu ovde. Dakle, poziv je upućen za sve i za amatere i za oni koji se amaterski bave crtanjem i slikanjem. Dakle, nemamo nikakvo ograničenje po tom pitanju, svako može da dođe. Jedini uslov je da će morati da ponese svoje boje, materijale za rad i naravno štafelaj, zato što mi nismo u mogućnosti da obezbedimo toliki broj štafelaja koliko bude umetnika, a obično bude nešto više od 10. Eto, ja još jednom pozivam naše umetnike da se priključe letnjem ateljeu. Ja također gledalcima i da se priključe i da dođu da vide kako se to izgleda, da budu posetioci i da pomenemo još šta će biti sa uličnom bibliotekom, je li tako, koja će biti izložena, sajmom knjiga u stvari. Sajam knjiga će biti deo manifestacije Etnosajam, dakle na istom prostoru gde su izlagači postavit ćemo i štandove za knjige, tako da na početku gradskog parka odmah nakon ulaza, kao i prošle godine, bit će postavljeni štandovi sa knjigama. Očekujem da ponovo budu ponuđeni oni aktuelni naslovi sa sajamskim popustima, naravno, i da eto pozovem naše ljude koji vole da čitaju i da kupuju knjigu da iskoriste priliku. Mi ovde nemamo mnogo u ponudi, doduše imamo dosta knjižara, ali ponekad ono što nam treba naručujemo pa plaćamo poštarinu. Evo sad prilike da te najznačajnije i možda najčitanije naslove upravo sada kupe. Da, oni do kojeg se najteže dolazi u svakom slučaju. Dobro, direktorka, samo još da pomenemo o datume. Znači, Etnosajam će trajati od... Etnosajam je u stvari i početak Dana Vranja. Dakle, mi krećemo 27.
oko 10-11 sati ja verujem da će se već svi učesnici postaviti, da će postaviti svoje radove, tako da u tim ranim jutarnjim satima zvanično otvaranjem etnosajma otvaramo i manifestaciju Dani Vranja. Dakle, etnosajam i salon knjiga traje onoliko koliko će trajati i manifestacija Dani Vranja od 27. avgusta do 31. A što se tiče letnjeg ateljeja, ono što sam rekla, počinje u ponedeljak 22. i trajaće do 5. septembra. Ne preostaje nam ništa drugo nego da pozovemo sve zainteresovane umetnike da se odazovu pozivu, da se prijave. Čak evo, dragi gledalci, direktorka je napomenula i da se za etnosajam mogu prijaviti i malo kasnije, ko zakasni, izaći će u susret Narodni univerzitet i da naravno pozovemo sve zainteresovane građane da isprate sve to, odu na sajam, kupe neku knjigu, vide šta to naši umetnici stvaraju u parku i uživaju prosto u Danima Vranja. Hvala vam puno, direktorka, što ste bili gost ovog jutra. Ako imate još nešto nedorečeno, ja vam dajem reč. Ako bi potrebno. Ne, hvala vama što ste me pozvali, što zaista vrlo pomno pratite rad Narodnog univerziteta. Jako je značajno da se s vremena na vreme pojavimo u medijima, upravo iz tog razloga, zato što ta interakcija sa vašim gledaocima i nama koristi, evo u ovom slučaju upravo zbog tog poziva, a ja svakako pozivam građane Vranja da isprate sve dane manifestacije Dani Vranja. Biće tu zaista vrlo bogatog sadržaja i očekujem da bude dosta i posetilaca. Tako je, raznovrsno i za svakoga će biti po nešto, za svačiji ukus. Da.